Nešto novo da saznamo u kvizu. Na redu je Mladen. Mladene, gde vi putujete? Ja izgleda neću putujem nigde, ali biram ovu Afriku. Idemo u Afriku, tačnije u Nigeriju. A pitanje glasi, kako se zove aktuelni kontroverzni predsjednik Nigerije? 10 sekundi za vas. Rimputapa Chimbunaba Dejilaka. Kako ste rekli? Rimputapa Chimbunaba Dejilaka. Ne, a i vreme je isteklo. Mirko, probajte vi, 5 sekundi za vas. Abu Džaba Dabila. Nažalost, ni to nije tačan odgovor, a tačan odgovor je Goodluck Jonathan. Goodluck, poprilično paradoksalno ime za čoveka koji je hteo da izbaci fudbalsku reprezentaciju svoje zemlje iz svih takmičenja zbog loših igara. Ništa, nastavljamo našu igru, posle koje Mirko ima 21 poen, a Mladen 15. I Mirko, birate kontinent. Amerika ili